Koji god novinar da me pita, opitao me to. Jeste to očekivali? Jel, mislim, vas iznenadilo tako nešto? Mislim, vi koji znate... Da je Maja spremna na to. Šta smo sad doživjeli, ništa nas više ne može iznenaditi. Ništa, da. Sve normalno. Dobro, da. Ali nas je začudilo. Da. Pa evo, to je to, kaže Wimbledon, to i finale zadruge, zadruga koja se završila u ponedeljak rano ujutru. Dobro, ajde malo se družimo, večeras ljudi žele da vas vide, malo popričamo o druge teme, da iznesete planove za budućnost, sve što promenilo od kad ste izašli. Ali prva rubrika je Niz kviz.